2, 3 i... Mama, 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 mama. Jedan, dva, tri i... Stigla je Ala od koje svi beže. Ljudi, izvinite. Stigla je Ala od koje svi beže. Da se čuje svaka reč, može? Stigla je Ala od koje svi beže, jer proždire reči i padeže. Ko je ona, šta je ona, pojela je nominat i prodaje bombona. Naš hor postoji već 5 godina i mi kroz njega učimo da se družimo, da jedni drugi podržavamo, zajedno vežbamo, da nekako imamo i samopouzdanje. Ali ove godine smo dobili jednu specijalnu podršku, preko u stvari 20 ljudi iz naše zajednice, to su ljudi poput vas koji su dolazili na naše koncerte i poželeli da pevaju s nama, su nam se pridružili. Mi smo taj naš zajednički hor nazvali Svi u glas. Pozivam i vas, ako budete želeli da dođete neku našu probu i da pevate sa nama, da nam se slobodno javite i slobodno pridružite. Večeru je jedva dočekala da pojede pitu od instrumentala. S kim čim da začini pitu, ništa nije dovoljno za Alu, ne za situ. Sve je pojela prožrljiva